Za razliku od moje majke, koja je pribarno plakala, ne znam da li tako može da se kaže, da li zaista može pribrano plakati. Ali ni tada za vreme snimanja, ni sada za vreme preslušavanja nisam pokušavao da utvrdim koliko dugo je to trajalo. Nisam mogao da odredim zbog čega plače, ali bio sam siguran da prvi put plače na taj način pred nekim. I pretpostavljam da me je to uz poštovanje prema bolu koji se izlivo iz nje sprečalo da zustavim magnetofon. Majka je jecala i ridala, sve tiše i tiše. Ja sam pilio vrhove prstiju i šare na stolnjaku i nisam suđivao ni ruku da podignem i počešem se iznad od brve. Možemo da nastavimo, rekla majka. Pogledao sam i pokušao sam jednom da opišem Donaldu šta sam video na tom licu, ali nisam uspio. U stvari, što sam više pričao Donaldu, sve manje sam uspio da mu objasnim. Ono što mi je prvi put pošlo za rukom, kada sam stigao u Kanadu i upoznao Donalda, izgledalo kao blesak njegovog razumevanja, s vremenom se pokazalo kao njegova nesposobnost da saopštih pojmova pređe na pojedinačne, da globalno poimanje zameni uviđenjem detalja. Dok smo pričali o Hrvatima, Srbima i Muslimanima, partizanima, ustašama i četnicima, Donald je klimao glavom. Znao je šta je istok, a šta zapad. Kao što je znao koje velike sile se sukobile u Drugom svjetskom ratu, ali istorijska ostrvca poput bivše Jugoslavije na kojima su istorijski ravni mešali i izmicali glavnom u toku izbivanja, ostavljali su ga potpuno zbunjeni. A kada nešto ovdje na severnoameričkom kontinentu zbunjuje, čovjek istog časa postaje ravnodušan. Međutim, bio sam uporan. Da umem da pišem, rekao sam Donaldu, seo bih i napisao knjigu, ali pošto ne umem da pišem, rekao sam moram da govorim. Dobro, rekao je Donald, gledao u moj kažiprst kad je klizio niz Balkan kao štrap kroz blato. Ako ne shvatiš tu putanju, rekao sam mu, taj sila za koju u isto vrijeme stvaran i simboličan, kao i onu drugu putanju unutrašnju na kojoj je duša, dok se oko nje sve raspadalo, pokušavala da ostane cijela. Neprekidno se ispitujući i prelazeći iz jednog incidenta u drugi, onda nikada nećeš uspjeti da shvatiš ne samo tu ženu, moju majku, nego ni sve što čini taj kutak sveta. A kada samo jedan deo sveta izmakne našem poimanju, onda samo izmiče ceo svet. Spustio sam kaži prst na crnu tačku. Ovdje, rekao sam u Zagrebu, onaj prvi mak srpskinja, a kasnije jevrejka, u svakom slučaju tuđinac, dvostruki tuđinac, ako tako može da se kaže, ali osjeća uprko svemu da tu može da pripada. Kada su posle dolaska Njemaca, ustaše stupila na vlast, nosila je svom prvom mužu koji je sa ostalim jevrejima išao na prinudno čišćenje ulica ručak u metalnim šerpicama, dok je čekala da pojede, vidjela je kako se između nje i sveta spušta neprozirna zavesa. Ponovo je postala Srpkinja i krenula sa mužem i dva sina prema Srbiji. Prvo je otišla u Derventu. Rekao sam i kaže prstovni Savu, kliznu do manje tačke. To je njen prvi korak na putu naniže. Pretpostavljam, ona pogotovo dok je podučavala decu da nikome više ne kažu da su jevreji, mislila je da će tu u blizini rodnog sela moći da ostane. Ali zbog ustaše koje su nekoliko dana držala u logoru, produžili su za Beograd. Ponovo je moj kažiprst plovio Savu. U Beogradu su se smestili kod muželjevih rađaka na Dorčelu. Nisam ni pokušao da objasnim Donaldu šta je Dorčel, bar tada ne. Premda sam mu jednom natrkao grubu skicu Beograda i Zemuna i ušće Savu. I tada sigurno zasenčio deo koji je bar približno zauzimao Dorčel. Muže su ju ubrzo ponovo odveli na prinudni rad i logor. I majka je nastavila da se spušta prema Kruševcu, u sve vreći mrak, utrobu rata koji je također postao sve veći. Tada je živala, uveren sam, kao neko drugi. Ne, naravno, po drugim imenom, već kao da živi uporedo sa dva mesta i sa jednog od njih posmatra sebe, nije znala ko posmatra koga, samo je hodala. Doticala kokošće, malo kuće, mislila da će život još jednom, makar nakratko, biti kao nekad. Onda se posle rata, posle nekoliko mjeseci provedenih u Beogradu, kada izgledalo da ponovo počinje da se penje uprkos ruševinama i nestalim stvarima, izgubljenim osobama, dovoljno suno vratilo u peć da se nismo tako dobro slagali sa žiteljima. Rekla je jednom, nikada ne bismo savladali snagu te pomrčine. Možda je to rekao otac, nisam više siguran. Rat se negde završio, ali tu, na Kosovu,
Osjećala je to u utrobi. U novom plodu utrobi tek je počinjao. Zidovi su bili visoki, kapije niske, prozori zaštićeni šipkama. U Beogradu ih je venčao rabin, ne onaj koji je majku preveo na jevrijsku veru pre rata, već neki drugi. Mlađi, premda čovjek nikada ne može da bude siguran kada su rabini u pitanju. Rekao sam Donaldu jer im se od neprekidnog čitanja zbrčka lice. A kada sam se ja rodio, odneli su me na obrezivanje u Prištinu, gde se polako topila i seljavala posljednja grupa kosovskih Jevreja. Donald me je zaustavio, prvo me je blago uhvatio za kažiprst, potom je rekao da ne mogu tako da ga da govorim. Da priču o mojoj majici, treba da bude priča o majici, a ne o meni, niti bilo kome drugom, po najmanje o meni. Pritom nije ispuštao moj kažiprst, uvek to radim, rekao sam mu. Uvek govorim o sebi kada želim da pričam o nekom drugom. Donald je popustio. Stisak i odmahnuo glavom, ali sa majkom bilo je drugačije. Kada je ona čutala i ja sam čutao, kada je govorila, slušao sam. Sada kad više postavlja pitanje što sam je puštao da samo pronalazi. Niti između parčića života, ali strepeo sam da negde ne pogrešim. A pogrešio sam što nisam prepoznao njenu potrebu za razumevanje. Za dodatnim razumevanjem, bolje rečeno, za kojim je, iako to nikada ne bi priznala, žudila posle očeve smrti. Zapravo, kada je otac umro, nešto je u njoj zastalo. Kao da više nije mogla da ponosi nalete sudbine i broj nadgrobne spomenike koje je obilazila, to su objašnjenje, govori jedan. Pusti nju da govori. Prvi put sam u njemu tada video toliko strast. Dobro, rekla je majka. Došli smo u Ćupriju. Vratili smo se tamo gde sam provela ratne godine. Ne baš na isto mesto, ali dovoljno blizu. Isti su to ljudi. Tvoj otac je radio u bolnici, ordinirao kod kuće, odlazio dva puta nedeljno u parižansku ambulantu gde je vršio kiretaže. Vraćao se kasno uveče, modre kusana i grdila sam ga što se nije bolje umrtao u ćebe. Vozio se fijekerom. On je čutao, uvek je čutao, ali nikada nismo živjeli sa tajnama. Prostrala sam svoj život pred njim, a njegov je ležao preda mnom. Svako imao svoj gubitak, on je okačio na zid sliku svoje dece, ja sam svoju nosila unučeniku. On je imao samo nekoliko fotografija, vjerovatno one koje je poneo kada je počeo rat. A ja sam svih tih godina vukla dva debela albuma, kao da sam tako mogla da sačuvam prethodni život. Ponekad smo ih zajedno gledali, prvo samo on i ja, a potom i vas dvoje, tvoja sestra i ti. Nisam uopšte htjela o tome da pričam. Ćuprija je malo mesto, postojala je partijska hijerarhija, ali i ona druga, znalo se ko je koji, lekar je bio viđen čovjek, a ne kao danas. Da, 1961. godine ostali smo u Izraelu. Kada su mi ponudili posao, možda je sve moglo da bude drugačije. Ali bilo je smiješno da mu ja objašnjam gde je prava domovina. Ne, on je hteo da ostane u Srbiji. I pre rata su u ostalom nazivao Srbinom bez ičega. Potom je ponovo sve stekao i zato ostaje tu. Ovde gde u isto vreme ima i ono što više nema. Zaustavljam magnetofon i teglim se. Ustajem, pravim 2-3 koraka, stiskam i otpuštam mišiće. Nekada sam volio i da provirim kroz prozor, ali tako sam živo na trgu. U više spratnici i kada god bih pogledao, nešto se napolju dešavalo. Žena je prelazila preko ulice, pa stajao na rubu pločnika. Krošnje se njihale pod nadletima vetra, žmigar se potrhtavili u sumraku. Uvijek sam žalio što ne umem da pišem i pribeležim sve te priče koje su se svakodnevno odigravali. A ovde, koje nije isto ovde, kao ono koje je majka pomenula, nema priče, nema šta ni da se vidi. Ceo grad je periferije, nema pravnog centra, nema tragova, postoje samo raskrsnici i tržni centri. Život je nevidljiv. Iako već skoro 2 godine stanujem u ovoj kući, nisam upoznao ni jednog suseda. Vidio sam njihove pse, pre psiće nego pse. Ponekad sam namerno prolazio ogradi da bih podstakao njihovo lajanje, ali susedi se nisu nikada pojavili. Debela žena koja je jednom kačila veš mogla da bude bilo ko. Pralja, na primjer, ili rođaka iz Manitobe. Kad god bih ustao, novine su već bile ostavljene u sandučetu za pisma. Poštar je dolazio tokom prepodneva dok sam bio na poslu. Svaka 2 meseca službenik kompanije za gas ostavljao je poruku da mu ostavim poruku kada može da pročita i zapiše stanje brojčanika na gasometru. Subotom u podne, ponekad i radnim danom, uveče dolazili su Jehovini svedoci. Jednom je neko pokušao da mi proda strećke dobrotvorne lutrije, a žena se bejsbol kapom na glavi
ponudila mi je besplatne uzorke ukoliko odgovorim na anketu o supama i začinima koje koristim u svakodnevnoj ishrani. Izmenili smo ljubazne osmehe i onda sam polako zatvorio vrata. Moj otac, međutim, ne bi to tako strogo tumačio. Za njega život je bio ono što je dato, što je neizbježno i mora da se prihvati. Što sam ja tada u sebi predstavljao kao izraz snage proistekle tragedije, ne shvatajući kao što sada znam, da ozljeda izazvana tragedijom nikada ne zaceljuje, odnosno da se neke praznine nikada ne popune. Majka bi verovatno isto rekla, sad tek znam koliki su bili krhki, koliko im je svako moje udaljavanje nanosilo bol, ne otvarajući rane, nego prazninu koju nisu mogla da ispune nikakve reči. Možda je svaki put tako kada se odlazi od roditelja. Možda i najmanje izneveravanje ostavlja isti utisak, ali to ne ublažava moj osjećaj krivice. Donald se ponovo razbesnuo. Vi, Evropljani, rekao je, prave ste šeprtlje i stalno zamišljate da se živa sastoji u skupljenju. Kao što neko ređa marke u album, ko ovdje skuplja marke? Starci. Uživao sam u njegovoj ljutnji. Pomagala mi je da makar nakratko poverujem da sam okružen ljudima koji ipak osjećaju, a ne da strepim od pretrane ljubaznosti, koja je sigurno bila jedna od tri, možda pet stvari na koje sam najteže navikao od kako sam stigao u Kanadu. Majka nije pokazivala gnev, držala ga u sebi sve dok se ne bi pretvorio u bol i napad žuči. Ujutro bi ipak bila prva u kuhinji, palila vatru u šporetu, odlazila da kupi novine, hleb i mlijeko, uprkos tamnim podošnjacima imala je i dok je sedela za stolom u dnevnoj sobi naspram mikrofona, premda sam siguran da bol nije bio isti. Pritiskam dugme na magnetofonu. Živjeli smo u vili predratnog industrijalca, ali on zapravo bili su naši podstanari. Živjeli su u jednoj sobi, a mi u svim ostalim. Kuhinju smo delili, osjećala sam se glupo dok sam hodala kroz kuću koja nije bila moja. Kao da sam svakim korakom otkidala parče tuđe pogače. Ni kasnije u Zemunu, dok smo čekali da se završi kuća u kojoj nam je bio obećan stan, ova kuća, ovaj stan. I dok smo stanovali u iznajmljenim prolaznim sobama, nije me napuštao taj osjećaj. Ali pre toga, u Žubri, osjetila sam nešto drugo. Osjetila sam kako su ljudi postali tvrdi, kako više niko nije verovao ni u koga, kao da više nije bilo samilosti. I nije je bilo. Život se delio na vreme pre rata i vreme bez vremena. Kad god bismo otišli u bioskop, izlazila sam ošamućena. Tvoj otac me je pridrživao, ja sam doticala tvoju kosu i kosu tvoje sestre i onda svoju. Toliki svet se pružao tamo negde izvan mraka da je to bilo meni toliko butine treperile. Neko držao i neko me čvrsto držao ispod ruke, tvoj otac, i uzvraćao pozdrave, smeškao se prolaznicima. Danas to može, ne može da se shvati. Možda ni ja više ne shvatam, ali tada sam pomišljala da život više nikada neće biti život. Odlazila sam jednomesečno da obiđem grobove svoje dece. I tada sama na rubu groblja nisam znala šta da radim. Kom Bogu da se molim ili da se tužim. Ni da li da palim sveće ili stavlja kamenčiće na njihove spomenike. Radila sam na kraju jedno i drugo. Da sam znala nešto treće, to bih uradila. Jer kakva je razlika? Ako srce zna, znaće. Ako ne zna, nema te sveće koje se neću gasiti. Nema kamenčiće koje se neće raspasti. Šta sam htjela da kažem? Da li možemo da zastanemo na trenutak? Čujem svoj glas, ali ne razumem reči. Pomišljam da bi tako zvučio glas čoveka koji čuči ispod stola, gde se sigurno nisam nalazio. Dobro, rekla je majka i ustala. Udarila je rukom o sto ili kolenom, možda i rukom i kolenom, jer su do mene doprla dva tupa zvuka. Ponovo čujem svoj glas i ponovo ne razumem reči. Donald bi u tome pronašao ko zna kako skriveno značenje. Približavam uvodo tik do zvučnika magnetofona, ne bih li čuo majčine korake. Do vrata koje se otvaraju i zatvaraju, hrapav šum njenog dlana koji ispravlja suknju nabranu od sedenja i dok mene dopire cijukanje gumica, znam tačan broj koraka koje je morala da napravi da bi iz dnevne sobe stupila u predsoblje, da bi iz predsoblja ušla u kuhinju.
Tamo sam žmureći mogao da prođem kroz ceo stan, a da ništa ne dotaknem. Ovde gde prostor nikada nije postao samo moj, bez obzira na skučenost. Uvek u nešto udarim. Tražim prekidače na mestima na kojima se ne nalaze. Saginjem se kada treba da se uspravim, guram vrata umesto da ih povlačim. Skrećem kada treba da idem pravo. Koturovi se okreću, traka se zateže, umoran sam. Nemoj meni da pričaš o umoru, kaže majka. Zaprepašćeno piljimo u magnetofon, ništa nije kazivalo da smo nastavili sa snimanjem. Da se vratilo iz kuhinje, da je svano novi dan, slučajnost, rekao bi Donald, sa svom uverenim smeješkom, ali ništa nije slučajno. Znam šta bi mu rekao. Čak ni to da posle 16 godina majka odgovori na moju neizrečivu misao. Donald ne bi odmahnuo glavom. Vi, Evropljani, rekao bi, uvek mislite da je život nešto više od onoga što se vidi, da iza svakoga ogledala postoji paralelni svijet. Ne, uzvratio bih, mi samo verujemo da nije svaka površina prozirna i da nekada mora da se zaviri iza nje da bi se saznalo šta počeo u dubini. Eto šta se desilo. Počeo sam u sebi da govorim u množini, kao da je na tvrdoj stolici u restoranu na rečnom ostaru mogla da sedi cijela četa, a ne samo jedan čovjek. Donald je u tome video dodatni dokaz razlike između Amerikanaca i Evropljanja. Amerikanac je uvek samo jedan, uvek je sam, smatranjem Donald. A Evropljani, pogotovo ako potiče iz istočne Evrope, uvek je samo deo mnoštva. Nisam hteo ništa da kažem, ne moram ni ja da sve da imam spreman odgovor. Da umem da pišem, pomislio sam, seo bih i sročio mu pismu kojem bi mu objasnio neke stvari. Nadmenost Amerikanca, na primjer, izrelost Evropljana, stvarnost naše istorije, na primjer, i patentičnog njihovog postojanja, u neprekidnoj sadašnjosti, naš osjećaj celovitosti, na primjer, i njihovu fragmentarnost, spremnost Amerikanica da uzimaju, na primjer, i našu posvećenost davanju, ali ti ne treba o tome da popodneva izložio svoju nameru. Ne znam koliko puta treba da ponavljam, rekao je, međutim, ako nemaš priču, onda priča ne postoji. Bio sam siguran da to nije do tada nijednom rekao, bar ne tim rečima. Tvoje priče je o majci, rekao je Donald. Majka je tvoja priča i sve ostalo je mlačenje prazne slame. Majka bi se sigurno s tim složila. Za nju većina ljudi je govorila, samo da bi govorila. Retko ko je umeo da ćuti, još manje je bilo oni koji su dosta umeli da govore. Bezbroj puta i kao dečak i kao mladić, otvarao sam vrata dnevne sobe i zaticao majku i oca kako ćute. Otac je čitao neko od svojih stručnih knjiga ili podvlačio redove, članaka u medicinskim časovima, majka je heklala ili plejela, zašivala dugmat ili krpila čarape, ponekad je ljuštila jabuke i dodavala mu beličaste kriške. Mogla je doljušti jabuku u jednom potezu, tako da se ljuska njihala iznad tanjirića kao iskrzana spirala. Ne podižući pogled sa teksta, otac je prihvatio pruženu krišku i prinosio u ustima. Nekada sam mislio da nisu imali jedno drugom šta da kažu. Posle sam tumačio da su ćutali da ne bi previše govorili. Sada sam uveren da više nisu verovali u reči. Možda je to zbog toga što nisam više i ne verujem u reči zbog one lakoće kojom samo sebe preslikavamo u druge kao da ceo svet postoji samo u nama i u meni. A kad sve pripisujem umoru, tuposti koja me sve više osvaja, koja svaku oštrinu zamenjuje obilnom, koja od kocke pravi paljak. Nemoj meni da pričaš o umoru, ponovila je majka. Ni tada 20 dana posle očeve sahrane licu se nije ugložilo. Podošnjaci su i dalje bili tamni, vilični mišići podrhtavili pod izboranim obrazima. Tek kada smo se doselili u Ćupriju, rekla je, počela sam da se budim s osjećajem da ću moći da ustanem kako to poželim. Sve do tada, pogotovo tokom rata, mislila sam da se više nikada neću odmoriti. Da ću uvek ići kao da držim nešto u rukama, kao da mi se nešto naslanje na ramena. Onda mi je u Ćupri jedna ciganka rekla da ću se tako osjećati sve dok budem sa tobom nosila svoje mrtve. Mrtvi su mrtvi, rekla mi je. Ništa se tu ne može učiniti. U kartama je videla da ću sresti visokog plavog muškarca, a iz šoljice za kafu pročitala mi je bolesti od kojih će patiti. Vene, srce i zglobovi. Sve je pogodilo. Jedino nije videla pritisak. I rekla mi je da moram više da se odmaram. Iz očiju ti ispada umor, rekla mi je. Bacala i pasulj, ali više nisam mogla da je slušam. 4 godine sve vreme dok je trajao rat, sanjala sam kako ću se jednom naspavati.
A tek kada smo došli u Ćukriju, pomislio sam da će to doista i desiti se. Život ti se presekao, rekla mi je ciganka. Kao da ga neko izrezao nože. Dala sam joj neki dinar, nekoliko jaja, vekno hleba i jedan stari šal. A stvarno mi se život presekao i ostao da zjapi kao živa rana. Zbog toga sam valjda i bila tako umorna, kao da mi je krv neprekidno isticala. Kada se briješ, imaš štapić stipse. Praviš ga na posekotinu i gotovo. Ali za onaj rez nije bilo leka. Prvo sam mislila da se samo ljudi menjaju, onda sam uvidjela da se menja ceo svet i da više nikada neću biti isti. Iako to nikada nisam sebi priznala, možda sam i zbog toga bila toliko umorna. Zbog tog odbijanja da vidim pravu ranu, da priznam da postoji rana i da se nož nije samo jednom spustio, već da je neprekidno sekao. U Zagrebu sam vidjela Nemce. U Derventi su me saslušavale Ustaše, u Beogradu su bili i Ljotićevci. U Kruševcu sam srela Četnike, posle su se pojavili Partizani, a u Peći sam gledala kako sprovode uhapšene Baliste. Ni sada ne znam odakle su se svi oni pojavili, ni gde su bili pre nego što je rat počeo. Nema to možda nikakve veze s umorom, ali kada su me u Ćupriji saslušavali Udbaši, nisam više mogla da izdržim. Neko nas je prijavio i rekao da u kući imamo sakrivene zlatnike. Imali smo ih, nego šta? Ali ako sam sačuvala od svih drugih, nisam ni njima htjela da ih dam. Bili su sakriveni u oboru sa svinjama ispod kante s pomijema. Sve su prevrnuli, ali nisu ih našli. Dok su hodali po kući i dvorištu, držala sam te u naručju. U podne si počela da kmečeš i morala sam da te podojim. Jedan udbaš, kao da ga sada vidim, visok i plav, tačno onako kako ga je ciganka opisala, zatražio je da te raspovije. Spustila sam te na sto i razvezala pelene, da nisi bio tako mršav, pomislili bi da si ih probuda. Stajali su oko stola i gledali oko mlataraš nožicama, tvom ocu, belom kao krpa, toliko su drhtale noge da mu je kosa na glavi poigravala. Da se nije toliko bojao mog gneva, sigurno bi odveo ih među svinje. To je toliko dobar, Bog da mu duši prosti, da nije mogao da prepozna slova. Ako mislite da sam ih sakrila među sise, rekla je sami, možete i tu da pogledate. Dohvatila sam najviše dugme na bluzi, a onaj plavi udbaš je potrveno i izašao napolje. Tada se u stvari sav umor sljušio s mene i te noći sam, čini mi se, prvi put pošteno spavala. Ciganka je bila u pravu, ono što nož odseče, odsekao je. Začutala je i pružila pravu, ono što nož odseče, odsekao je. Dohvatila čašu i otpila gutlje kisele vode, lepo čujem kako mljacka i oblizuje usne. Moj otac je bio lekar i baratao je skalpelom. Rekao sam Donaldu, ali majka je klala živinu na kuhinskoj terasi. Donald se zgrozio. Kao većina Kanađana, ni brige o ljudima. Kada sam mu pričao kako smo kao deca jurili za bezglavim pilićima, umalo je povratio. Kada sam mu, dok smo se naginjali nad mapu, pričao o ustaškim pogoljima, samo je odmahnuo rukom, ponekad mi je stvarno padalo na pamet da ga izudaram. Preuveličavam, naravno, jer nikada čak ni kao dečak nisam umeo da se tučem. Ako bih išao u tuču, onda sam dobijao batine. Majka mi je brisala krv s lice i govorila da je trebalo da se rodim kao devojčica. Bez obzira na to što su i moj otac i ona želili da dobiju muško dete, bio bih sretni i smatrala je da sam žensko. Tada bar govorila je dok je prislanjala široki hladni nož na moje čvorke, ne bih išao u rat. Ništa je nije mogla razumjeti. Možda ona neće doživjeti još jedan rat, smatrala je, ali nema tog naraštaja koji bi prašao put. Od početka do kraja životnog veka, a da pritom na njega ne padne bomba, kada je počeo novi rat, još bliža je bila. Premda nije se primakla bojnim poljima, postala je njegova žrtva. Kopnela je ispred televizijskog ekrana preko kojeg su prvo stidljivo, a potom sve samouverenije promicale slike razorenih gradova. Kada su u Severnoj Bosni, u blizini njenog rodnog sela, počele da se vode artiljerijske bitke između ostatka nekadašnje jugoslovenske vojske i novih muslimansko-hrvatskih formacija, legla je u krevet i nije više ustajala. Noću kada bih podizao pokrivač i skidao i spavaću natopljenu znojem i mokraćem, hvatala me za ručne zglobove, stiskala oči, pokušavala da sakrije svoju golotinju i ponavljala: nemoj, nemoj,
Da je znala koliko sam se stidio, mogla je da čuti. Podizao sam joj glavu, potom leđa, potom kukove i zatezao nabore čiste spavačice. Ujutru, kada sam ulazio u sobu sa šoljom čaja i lekova, izbjegavala je da me pogleda u oči. Kao što sam ja noću, pod oskudnom svetlošću stone lampe, nastojao da ne vidim njen stomak, bedra, zamršene stidne dlake. Ako se za nekoga može reći da umro u pravom trenutku, rekao sam Donaldu, onda se to može reći za nju. Jer je preminula pre nego što je istorija za koju mislila da je verovatno nepovratno okončana, ponovo oživela u punom sjaju. Ukoliko je rekao sam Donaldu sjaj prava reč kada se govori istoriji, radije bih rekao sam mu govorio o mraku. Donald mi je samo pripretio prstom. On, naravno, nije imao pojma šta je istorija. Ma koliko se trsio da mi je objasni, na severnoameričkom kontinentu niko zapravo i nije znao šta je istorija. A nije ih to ni zanimalo. Sada, na kraju 20. veka, kada je počinjala budućnost, nije zamalo ni mene. Rekao sam Donaldu u onom istom restoranu, nagnut nad mapom, jer sam je video, rekao sam mu, na delu, vukao sam, kaže, brst preko mape od Beograda do Banja Luke, putem kojim sam prošao u proleće 1994. I posle koje sam doneo odluku da otputujem. I to na ovaj kontinent, rekao sam Donaldu, u ovu zemlju gde ništa nije stario od nekoliko sedmica. Donald je rekao da ne želi o tome da raspravlja, te da moju razdražljivost shvata kao pouzdani znak došljačke stepnje, straha od toga da čovek, mimo svake namere, prestaje da bude ono što misli da jeste. Da nema tog straha, bio je uporan. Ne bih pokušavao da krijem svoju strepnju i to krajnje neuspešno. Naglasio je u priči svoj majci, koji je za razliku od pravih priča, nema ni glave, ni repa. Bio je ipak u pravu. Onaj ko ne ume da piše, poput mene, isti je kao šarlantan koji tvrdi da ume da namesti polomljenu kost ili iščašen zglob. Onda samo uveća povredu i učini je izlečivo. Neko ko ume da piše, poput Donalda, lepo bi seo i napisao priču. Prešavši pritom najkraći mogući put od početka do kraja, ništa toj priči ne bi ukazivalo da postoji bilo šta drugo osim priče. A ne kao kod mene, u mojoj priči kada bih ja samo napisao u kojoj ima svega osim priče i koji se neprekidno raspada pod potresima za izazvanim upadima paralelnih stvarnosti, Donald mi je rekao da se to može objasniti i sposobnošću istraživanja i održavanja pažnje. Neki ljudi, rekao je, nisu u stanju da radi ili prate nekoliko stvari u isto vrijeme. Dok drugi uporedo slušaju radio, gledaju televiziju, pišu pismo, jedu ručak i pripremaju predavanje koje treba da održe brucošima naredne nedelje. Uzvratio sam da je moja majka bila jedna od takvih. S obzirom na to da je mogla sve to da radi i još da peva i sve grla, Donald je pitao gde je ona predavala. A ja sam mu rekao da je predavala mom ocu, mojoj sestri i meni, jer smo mi sprem nje bili večito brucoši u veštini življenja. Ne znam gde smo se nalazili kada smo o tome razgovarali, ali majka se sigurno s tim složila. Ona je upravljala našim životima kao dirigent simfonijskim orkestrom. Sve je vidjela kao celinu, ali dobro je znala odakle svaki pojedinačni zvuk dolazi. Još nešto, njeno pravo umeće bilo je nevidljivo, tako da se svakom posmatraču moglo učiniti da je dirigent zapravo druga osoba. Moj otac, na primjer, ili ja kasnije, kada je otac umro, Donald je odmah rekao da ga to podsjeća na lutkara koji se kriven od pogleda vuče konce iznad male pozornice i šarenih kulis. Ako ga tada nisam raspalio, onda to neću nikad učiniti. Donald se čudio mom gnevu i ponovo pokušao da mi priča o teškoćama useljeničkog prilagođavanja, kao oni su, odnosno mi smo preosetljivi, stalno imamo osjećaj da nam tlo izmiče ispod nogu ili da živimo u sobama s iskošenim podovima, tako da neprekidno posrćemo i klizimo nepovratno u mračne ćoškove. U redu, pod u kućici koju sam iznajmio bio je malo iskorišćen. Morao sam da podmetem komadiće drveta podmoćni stočići na slonjaču, ali nijedan ćošak nije bio mračan, niti sam ikada pomislio da živim u dolini sunovrata. Ako je nekoga trebalo da okrivim za bilo šta, onda sam bio spreman da okrivim jedino sebe. Iako ne znam zašto bih krivio sebe za odluke koje sam sam donio, a ako nisam mogao da se prilagodim,
onda sam opet ja bio jedini krivac, a ne neki državni sistem. Razlike u kulturi svakodnevnog življenja ili možda kalorična vrednost hrane koju sam svakodnevno često nedovoljno sažvakom unosio u stomak, naravno ima ljudi koji svaki odlazak pa i svoj povezuju sa izdojem. A možda je i moja majka bila jedna od njih. Ostati i izdržati kako bi mogao da glasi njen moto. Ona nije u stvari otišla iz Zagreba zbog sebe, već da bi sačuvala decu. Iako je znala beznadešnost te nade svoga muža, da je bila sama, nikada ne bi otišla. Kasnije, naravno, više nije htjela da se vrati u taj grad. Što nekada nisam mogao da shvatim, a što sada kada vampiri nacizma podižu glave na sve strane, savršeno dobro razumem. Kada se jednom poseje, seme zla, kao svaki korov, ostaje zauvek na istom mestu, sve dok se ponovo ne steknu idealni uslovi za njegovo klijenje. To je kliše, rekao je Donald. To je fakat, uzvratio sam. Ne mogu ja da budem kriv što istorija banalna. Kazao sam, i što se sastoji od jednoličnih epizoda koje ako izuzmemo krv, znoj i suze, ne mogu da zadovolje nijednog savremenog gledalca, pogotovo onog, naglasio sam, za koga je krv postala stvarna tek kada je otkriveno da prenosi sidu, koji u znoj povezuje s dvoranom za rekreaciju, a suze sa sapunskim operama na televiziji. Htio sam da budem sarkastičan, nego šta, i nadam se da su Donaldu moje reči upravo tako zvučale. Posle toga nisam vidio nekoliko dana. Pomalo sam čak počeo da strepim da nisam preterao. Nikada, naime, nisam bio vešt srećen. Pogotovo ne onda kada sam pokušavao da kažem one što zapravo one ne kazuju. Prvo je nazivala govorom, drugo prenemaganjem, prvi je imao medena usta, drugi je lupao kao Martin po guslama. Pretpostavljam da sam se ja nalazio negdje u sredini, što sam nekada smatrao idealnim položajem. Premda sam u posljednje vrijeme, nakon što sam se ipak približio ratu, skloni verovanju da prosječni mogu brže da propadnu u odnosu na one koji se nalaze u graničnim područjima. Zato sam i sam, pretpostavljam, odabrao granično područje za svoje novo boravište. Grad na ivici prerije i rubu severa, gdje se sunce, pogotovo zimi, nesigurno i nisko kretalo preko horizonta, isto onako kako sam se ja kretao kroz gradski centar i razuđene predgrađe. Naravno da je moja majka živa i dalje bih sedeo u našem stanu u Zemenu. Ili bih kao bezbroj puta do tada šetao pored Dunava i mrmljao sebi stihove u bradu. Kada je majka umrla, sve se to i Dunav i stihovi i stan odjednom pretvorilo u reči bez suštine. Kao da mi je ona svojim prisustvom darovala punoću i stvarnost. Tako, sada mislim ovdje dovoljno daleko od svih nekadašnjih stvarnosti, jer tamo, kada je umrla, nisam ni na što mislio, samo sam sledio birokratiju, išao od zgrade do zgrade, ispunjavao formulare i podizao potvrde u bolnici, su mi dali kesu sa stvarima, koje su od nje ostale. Malo čistog donjeg rublja, bela sokne, peškirić kojim sam je brisao lice, kutija na politanki, neotvoreno pakovanje voćnog soka, morao sam posebno da potpišem prijem burme, upakovane u zaseban koverat na kojem je u gornjem desnom uglu pisalo njeno ime. Otvorio sam koverat na ulici i podigao burmu naspram svetlosti. Na unutrašnjoj strani bilo je izgravirano ime mog oca i datum njihovog venčanja, jedno od zimskih mjeseci 1945. godine. Koverat sam zgužvao i ubacio u prvi kontejner za otpadke na koji sam naišao. Burmu sam stavio u džep od pantalona. Sjetio sam se kako su mi kao dječaku stvari uvijek ispadale kroz rupe na postavi, klizile niz butine i listove, upadale u čarape i cipele ili pak mnogo češće ostavile negdje iza mene, u travi ili na plašniku. Kada je otac umro, stan se odmah napunio ljudima. Kad je majka umrla, niko nije došao. Bar ne to dan. Možda je to razlika u kojoj treba govoriti, rekao je doma. Koji je što uzvratio sam. Možda postoji razlika u načinu umiranja, ali ne i u samoj smrti, koje sve izjednačava. Zazvučao sam sam, ali ne sebi kao neki tračavi propovednik, ali Donaldu se ta smisla dopala. Više nego sasvim sigurno naši razgovori o istoriji i mapama toliko su bili protiv koga u Jugoslaviji tokom Drugog svjetskog rata, potom tokom građanskog rata, koji još uvijek trajao, toliko druga,
truda samo da upamti nazive raznih zaraćenih grupacija. Da mu je misao koja se odnosila na umiranje uopšte nedefinisanu istorijom ili ideologijom naprosto darovala olakšanje, možda čak i ushit, ali odmah me upozorio. Ne smem se previše zavaravati verovanjem da će svako biti spreman da sledi tok mojih misli. S obzirom na to da većina ljudi nije u stanju da sledi ni svoje misli, a kamoli tuđe, to upozorenje naravno naglasio je, važilo je u slučaju da sam i dalje razmatrao mogućnost da nešto stavim na papir. Rekao je to kao da priča burek koji treba spustiti na beli list i onda je pročitati iz masnih mrlje. Uzaludna su bila moje odupiranje. Moje negodovanje je da nigde u prirodi ne postoji prava linija i da se stvari u najboljem slučaju odigravaju spirale. Priča mora da ima i početak i kraj, rekao je Donald. Ali ako sam smatrao da između te dve tačke ne mogu da umetnem bilo šta, onda sam se igrodno varao. Ne može se stalno biti neodlučan, rekao je, i lepdeti između istorije, hronike, lične sudbine i poetičkog naklapanja i špritun. Očekivati, rekao je da će to nekoga zanimati u dovoljnoj meri. U tolikoj meri, zapravo, da bi bio dovoljan da sve to razmrsi. Iskreno sam se iznenadio, ali upitao sam, ako ne pišem o sebi, zašto bih pisao drugima? Donald se zagledao u mene. Video sam na njegovom licu bezbroj reči koje nije izgovorio, ali sam isto tako video da ne zna odgovor. Držao je pivsku flašu u ruci i verovatno bi me udario, ali ovako sa šeljicom za espresso stisnutom između palci i kažiprsta, taj potez nije mu se uveren sam činio privlačni. Da je imao nož u ruci, onaj koji je moja majka pominjala, ne mogu da nastavim rečenicu. Ne postoji ništa gore nego kad se život zamišlja kao niz mogućnosti, umjesto da se prihvata onako kako dolazi. Sada sam siguran da je to upravo ono što je majka pokušavala celog života da me nauči, i što ja zapravo nisam nikad naučio. Zašto ne mogu da nju da krivim? Jer ona je kao učitelj sasvim približila jednoj idealnoj figuri učitelja, odnosno podučavala je ne pokazujući ni najmanji trag podučavanja, i nikada nije bila prisutna kada je trebalo da bude odsutna. Iako sada mislim zgrčen uz magnetofon, da bi moj život bio drugačiji da sam samo ranije čuo savjet ciganke vračare. Ništa se neće izmeniti ukoliko prigovorim majčinom glasu. Možda ću jedino moći sam sebi da kažem da sam lud jer razgovaram s magnetofonom. Neko na polici iznad kamina drži urnu sa pepelom prerano preminulog deteta ili ljubljenog supruga, a ja na stolu držim magnetofon sa glasom koji dopire iz onog sveta. Glas, pepeo, kakva je to razlika? Od tog časa, kaže majka, sve se izmenilo i više nisam osjećala nikakve avetinske udove. Ono što nož odseče, odseče. I onaj ko se gadi patrljka, nema ništa osim tog patrljka. Zato sam rekla tvojom ocu, ako ostanemo ovdje u Ćupriji, Palanka će od dvoje dece napraviti gliste. Pa šta, rekao je, takav je on bio čovjek, ni gliste mu nisu smetale. Rekao sam mu da on može da živi s glistama, ali da će moja deca ipak biti ljudi. I tako je dve godine kasnije uspio da dobije mesto u zemljanskoj bolnici, a kada je kamion sa stvarima napokon stigao pred zgradu u ulici 22. oktobra, gde smo iznajmili prolaznu sobu u Patrvci, su prestali da me bole. Nisam sve to mogla da objasnim tvom ocu, nisam ni pokušavala da mu objasnim. Odlazio ujutru u bolnicu, vraćao se posle dva, gotovo vruću supu i jao pitu s mesom i odmah se posle toga bacao na kauč. A on, tada smo svi morali da idemo vrhovima prstiju. On je popodne jurio u ambulantu i vraćao se kasno uveče, bled s nadutim podošnicima i kad bih na manžentama njegove bele košulje ili odmah ispod kragne nalazilo sitne kapi skorele krvi. Promenili smo još nekoliko takvih soba. Uvek u nekim starim zgradama, ustanovnima punim starog namještaja, mirisa, buđi, paučine koje u krpama visile iz ćoškova. Sve dok nismo napokon dobili svoj stan. U novogradnji na Karađorđevom trgu, tada je to bio kraj grada. Bolje rečeno početak jer se tuda, pored naše zgrade, ulazilo u Zemun. I ceo saobraćaj sa Vojvodinom i dalje do Zagreba sa celom zemljom, u stvari odvijaju se pored naše kuće.
Neprekidno su tutnjeli automobili, kamioni, autobusi, traktori. Nekada bih stajala na balkonu i mislila, ako pođem tim putem, idem samo pravo i nigde ne skrećem. Stići ću u Zagreb. Nikada nisam poželjela da ponovo odem u Zagreb. Ali isto tako, nisam se nikada oslobodila osjećanja da nije trebalo da budem na putu koji me je uvek podsjećao na moje bekstvo. I da je možda ipak trebalo da se odlučim za Beograd. Da budem bar na drugoj strani reke, zaštićena od glasu i nestaje. Ali kotorovi se i dalje vrte. Saginjem se i čujem kako je pitam, od čega? Pusti to, kaže majka, to su gluposti. Sećam se kako je odmahnula rukom, ali bio sam uporan. Ne mogu da verujem da si se ti nečega bojala, rekao sam. Nisam se bojala, oštro je odgovorila. Samo sam strepela da se sve može ponoviti. Da ljudi ne mogu svaki čas da se menjaju nešto drugo i da zlo, kada jednom obuzme čoveka, ne može više nikada da se povuče. Naslonio sam se na sto i gotovo istog trena se odmakao. Zastrašen da će zaškripati i dalje na oprezu kada spavam, onda odgovor glasi da jesam. Uvijek je ona bila ta koja je čula moje kasne noćne povratke i ponekad u dugačkoj spavećici i s raspuštenom kosom izlazila da me prekori. Ali ako me pitaš da li verujem u sve ono može, da se sve ono može ponoviti, onda nisam toliko sigurna. Premda mogu da zamislim kako tim istim putem idu neke druge izbjeglice. Možda čak u oba pravca. Nasmejao sam se. Toliko je tom smehu bilo nadmenosti i neverice, da mi je sada dok sam slušao njegov odjek u svojoj kanadskoj kućici, došlo da sebi opalim šamar. Naravno da su tim putem ponovo išle izbjeglice. I naravno da se sve ponovilo, i naravno da je trebalo oprezno spavati, i naravno da nisam ni u što od svega toga verovao, i zato sam, nastavlja majka. Kad već nisam bila na drugoj obali, učinila sve što je mogu da stvorim drugu obalu. Videla sam avetinske udove, ono što nož odseče, odsekao je, i onaj koji ga gadi patrljak, nema ništa od patrljka. Zato sam rekla tvom ocu, ako ostanemo ovdje u Ćupriji, Palanka će od tvoje dece napraviti gliste. Videla sam ljude u Srbiji za vreme rata i znala sam da više nikada neću među njima biti mirna. I da će se mnogi od njih vrteti kao limeni petlovi na krovovima. I da ako postoji nešto čega ipak treba strepeti, onda je to upravo njihova spremnost da slede svakoga koji ih povede, milom ili silom. I tako smo se odmah po polasku u Zemun učlanili u Beogradsku jevrijsku opštinu da ne bi od vas, od tvoje sestre i tebe stvorila pravi jevreji. Jer tamo su skoro svi bili samo parčići od jevreja, krhotine, razbijene posude, neko da bi u vama i u sebi razvila osjećaj stvarne pripadnosti, da bih našla neko čvrsto tlo tamo gde je sve klizilo ili se pretvaralo u uskomešne gasove. Leti smo odlazili sa njima na letovanje u Rovin ili Spilit. Odnosno Split. A zimi smo odlazili na priredbe u opštinsku dvoranu, gde ste i vi palili svećice za Hanuku i maskirali se za Purim. Tih godina stalno je nešto pristizalo od američkih Jevreja. Odeća i obuća, čokolada, sir, maces za Pesah. Molitvenici koje niko nije hteo da uzme. Teško mi je to da sada objasnim, ali tamo sam se osjećala sigurno, tamo sam znala da ništa od onoga što se dešavalo oko nas ne može da nas ozledi. Nisam vas gurala u to, nisam ostavljala zahtjeve jer sam i sama, kada sam poželjela da se udam za prvoga muža, krenula za srcem, ali zato znala da i srce može da nauči sporo, do duše, uz mnogo ponavljanja, previše pričam. Ali tako je to bilo. Čujem kako se nakašljavamo, prvo ona, potom ja i onda odmah nastaje tišina, koju malo kasnije prepoznajem kao zvuk nesnimljene trake. Ne znam da li bih mogla da opišem taj zvuk kao zvuk, on je u osnovu zagušen cijukanjem nepodmazanih osovina ili prestarelih gumica. Možda bih bolje učinio kada ga ne bih nazvao nikakvim imenom ili kada bih samo rekao da je majka ustala i otišla. I da sam narednog dana uzeo kutiju sa novom magnetonskom trakom. Eto, u takvim situacijama poželim da Donald sedi pored mene, i da mogu odmah onog časa kad u meni počne da bubri sumnja, da krenem s pitanjima. Kad god sam mu ih naknadno postavljao, zapisano na parčićima papira ili bezbroj puta ponovljena u glavi, to nekako nisu više bili ista pitanja. Kao da se priča menjala od tog trenutka do trenutka, tako da ono što nije bilo razrešeno nije moglo naknadno da se razreši. Da li je moguće, pitao sam Donalda, da priča zapravo postoji samo u jednom trenutku,
u datom trenutku date sadašnjosti, ako tako može da se kaže, te da stoga ne može nikada ponoviti jer ta sadašnjost ne ponovljava. Uostalom, kao bilo koji vremenski trenutak, ne vjerujem da bih umeo da opišem taj Donaldov pogled. Doduše, i ja bih da mi je neko izdeklamavao takvu uvrnutu rečenicu, pomislio da nešto nije u redu sa onim koji je ume da je sročio, ali s obzirom na to da sam je ja sročio, znao sam. Ljudi uvijek tako reaguju na jednostavne istine koje potkopavaju utvrđene jednostavne istine. Svaki čovjek živi u tvrđavi okruženoj šančevima. I niko ne voli one koje preko tih šančeva pokušavaju da izgrade most. Ja sam Donaldu postavio jednostavno pitanje. Da li uopšte moguće pripovedati i pritom sam imao na umu krajnju okoštalost vremenskih struktura u kojima živimo. A Donald se zgrozio jer sam time slutim ugrozio njegovo uverenje da umetnost kao najviši oblik ljudske delatnosti postoji upravo da bi prevazišla te strukture, što ni u kom slučaju nisam doveo u sumnju. Donald nešto ne razume. Donald misli da je čovjek bez korena divna stvar, jer odsustvo korena omogućava potpunu slobodu, što je dalje povezano sa elementarnim američkim mitovima o kretanju bez granica. Reč je naravno o mitovima doseljenika, a ne o pravovernjima severnoameričkih indijanaca. Donald može da misli tako zato što nikada nije imao nikakav koren. On ne zna šta znači imati svoje mesto, znati da je to mesto samo tvoje, vraćati mu se ili ga napustiti zauvijek. Nisam ni to pokušao da mu kažem, s obzirom na to da nisam siguran da bih umeo da mu kažem na pravi način. Kao što ne bih umeo na pravi način ni to da zapišem. Da umem da pišem, mogao bih da napišem knjigu o Donaldu. Znam. O svakom ljudskom biću može da se napiše knjiga. I da bi sve bile podjednako vredne, ali ipak nekako mislim da bi ta o Donaldu mogla da bude vrednija od ostalih, barem za mene. Što je dakako smiješno, jer ako pišem knjigu da bi je samo ja čitao, zašto je onda uopšte pišem? Ponekad pomislim da je dobro što ne umem da pišem, jer kad god razmišljam o pisanju, suočavam se samo s pitanjima, nikada sa odgovorima. Možda je to nauka koju sam nasledio od majke. Još jedno pitanje na koje ne umem da odgovorim. Pomišljam dok skidam premotanu traku, vraćam je u kartonsku kutiju, zatim vadim traku obeleženu brojem 3, stavljam je na magnetofon, povlačim početak skroz kroz magnetnu glavu i namotavam na desni prazan kotor. Mnogi stvari sam zaboravio, većinu pokreta i gotovo sve izrečene riječi. Pomišljam dok otpijam gutlje i sasvim hladni kafe, ali tačno pamtim početak snimanja treće trake. Drugu smo snimili 7 ili 8 dana posle prve, koju smo počeli da snimamo odmah posle sahrane, a nastavili i završili 10 dana kasnije. Možda tek posle 2 nedelje, koliko je ili nešto manje prošlo, i do početka snimanja treće trake, koja je započeta tačno onog dana kada smo ocu održali mesečni pomen.